I dalje ne znamo šta je uzrok ove nesreće. Postoje nagađanja da je avion pao zbog loših vremenskih uslova. Kolumbijski mediji imaju teoriju, međutim, to je samo teorija, da je avionu nestalo goriva. Također prenose da je među petoro preživelih jedan novinar, stjuardesa i tri fudbalera. Putevi su jako nepristupačni i blatnjavi, te da je spasiocima bilo gotovo nemoguće da priđu mestu nesreće. Također, jedan kolumbijski radio prenosi da se avion prelomio na tri dela, tako da je mesto pretrage jako veliko. Osim što će crna kutija omogućiti da saznamo više o nesreći, nadležni se nadaju da će preživeli biti u stanju da svedoče. Avion je izgubio komunikaciju sa kontrolom leta sat vremena pre same nesreće, tako da je nepoznato šta se za to vreme događalo. Ono što mogu da kažem je da u Brazilu vlada tuga. Svi su bili uzbuđeni zbog predstojeće utakmice. Ovo je zemlja fudbala i svi su navijali za taj tim i radovali se finalu kupa. Jako tužne vesti za porodice i građane.